Tako, prosjeći. Nemoj to opet Luka, jevo. Ajoj! Gala, Gala igra. Promeni, Breno, ti Gala tamo sam, na drugoj strani. Pa maši, sudija, jebote. Nije, nije. Pa dobro, lakat je bio. Da, pa jes. Lakat je bio. Ali je ispao jači. Tek u drugom poluvremenu počne da igraju. Meni! Ne, tu četvorica ga zatvori. Negdje, vam,
najgora lopta što je mogla da bude. Koska nad koska. Što dobra lopta. Ja, pazi drugu. Sreća. Sportizam košarka. Idemo bliže. Danas? Ne, ne znam. Ne znam. Ovo je ona. Vojka. Odlično. Svaka ti bila tako. Pa dobro, mora i malo da rizikuju. Ajde Gala sad jedan gol glavo. Što vuje van 16-4? Ne razumem. Mora jedan pozadi. Dobar centar. Ne, ne, bilo je ruka. Kako ga puštaju da sam primi loptu? Ja to ne... Nema noga sam! Sreća, sreća što je Cici. Ništa to, prijatelj. Neko treba od početka. Sve je bilo drugače. Ido! Možda. Ido! Ido! Ljudi pre auto, jeste normalni! Zakače koleno. Bravo! Ajde, digni glavu! Gazi! Gazi!
ovim, ali nije loš da je ušao. Pa pričao sam, pitao sam te, mislim, vidio sam snimku, ali... To je ovaj mali što je dao gol. Da, ono, da. Četvrti gol što je dao, ali nije loš. Može te da, odmah trojica oko njega, vredi. Treba da se reši loptu. Da, da, da. Jao! Jedan ti loptu. Veto, ide, ide. Pare, ajde sad. Da čekaš prednost, čovjek. Pušta prednost, svema će. Šta je sad? Šta je sad? Šta je sad? Hajmo kako, bre! Nije pao. Ma igra je Luka, bre, pusti. Što je dao, nego... Povrediti. Pa naravno. Neće da ga pusti sigurno. Samo leva noga, Luka! Sad! Šiu! Bravo, bravo! Ne. Stiže, stiže. Bliže, bre! Što da pušta se namješta? Razume? Šta ovaj čovjek leži ovde? Šta se ovaj izležava ovde? Ne mogu da verim. Šta je sad ovdje? Pa, tko zna šta. Onda moramo njega da nosimo. Čoveče,
Na granici. Da. Tako je bilo i prošle nedelje sa Ostružnicom. Sad će morati sin da te fenira. Ne daj da namješta se, bre. Tako je. Ne, to ne, to ne. To ne. Bravo, Gala, bravo, Gala. Ima još 25 minuta. 25 minuta. I to sad je? Pa koji je ofsaj bio? Gde je bio ofsaj, jebote? Ma daj, ne seri, ti si vidio pola tela, nemoj zajebavati. Ti si vidio pola tela. Dobro je,
onog prvog gola. Ofsajd. Ono zatamnilo to zbog sunca. Ne, zbog reflektora. Zbog reflektora. Udarili u, u kameru. Da, da. Nemoj palac, molim. Bravo! Treba da i poklanjate ljudi, mislim, bez veze. Dobro. Treba to napred da idemo. Leđa! Leđa, Max! Dobro, promeni! Jače! Dobro, promeni, jadni! Ne, gde će pozadi, jebote. Zašto nazad? I sad će ovaj... Pa te, bom! Ne mogu da ne... Ajde, Vojke! Pazi leđa. Igra Vojke. Jeste, Max, jeste. Jeste, Max. Sad je bio. Dalje. Malo premena na polima sa životom. Samo gol da damo, bit će su... Dobro. Oni nisu, prešli ca buku. Samo gol da damo. Prvom kolu.
Mani, vidio. Druga! Ideš Max, ideš Max, tvoje. Bren. Gdje je ovaj nogu digao? Galiću, bre! Igraj! Zađi iz ovca. Može, može! Bre, alo, bre! Daj, mlađo, jebo te. Opsaj! Šta je sad ovaj? Ajde bre, sudija, šta pričaš sa njima bre, ajde. Se raspravljate, igraj fudbal. Igraj bre, daj mu, daj mu tu. Pa daj bre, više trutiranja tog, aman, brate mili. Može, uzgledi,
Mlađe danas slab. Slab. Danas slab. Šutneš u gol, nego da ideš u gol. Mesto da ide u gol, on šutne. Ma ne, ovog malog menjavog štopera. Bagjega. Bagjega. Evo ti igrajte.
ako nije pre 11. Galo, nemoj gore. Sad će koga, samo je malo podigao, mislim, i bolje tako nego da menja, da menja. Menjajte štopera jednom, bujte, ne pokaže neko da menja štopera, špica ubaci. Još jednog špica umjesto štopera. Pa nek ide Gala, nek ide Gala napred, bre. Nemože, samo će da... Unesi je Galo još! Dobra je to lop. Samo da ima ko da je prije. Sam! Mlađa treba mnogo... Alo. Ili mlađa napred. Ili mlađa napred.
strane! Promeni, promeni! Idi, Vido! Hajde, Vido! Hajde, Vido! Tako, hajde, u poti! Eto, jebote, bolje! Čisti, centar. Ajde još! Još jedan, ajde, gotovi su, ajde još!